poziv, sada sam došao bolje gameplay, da vas igramo GTA 5 i igramo sada posljednje dve misije i to će biti to što se tiče misija, znači preći ćemo sve misije u ovom novom DLC-u, tako da pozdrav za Filipa, Ratke i Ajkulu, stijamo odmah posle onih misija, tako da idemo odmah play da vidimo šta će ovdje biti, inače ne znam na koju težinu sam stavio ovo, ali nema veze, idemo da vidimo kako su ove misije. Posle ove misije i senovci kažu da ide jedna od najboljih misija, to je skakanje iz aviona, tako da ćemo to u ovom sada klipu isto odraditi i vidjet ćemo kako je to. Okej, evo nas ovdje. Opa. Okej, ajde da vidimo šta trebamo da radimo. Okej, šta je ovo ljudi? Čekaj, če idemo ovim autom. Me zjebavaš, hoću ja da vozim, hoću ja da vozim. Okej, evo nas, krećemo. Ja i Filip idemo u ovaj auto, ovi idu u ovaj. I da vidimo sada šta naš očekuje ovamo. Okej, daj ćete tamo prijatelji ovamo. O, brate, koliko laguju ovi. Nemoj Ratke, nemoj to da radiš. Ratke, znaš da to najviše volim i ti to radiš. Mislim, najviše mrzim. Sada ću da te stignem, džabe ti. Džabe ti je to sve, doviđenja prijatelju. Stigni nas Ratke, ajde. Ajde, stigni nas, brate. Dokoči malo, šta da radim, ja ne znam. Okej, stižemo, e. Moramo u tunel da uđemo ovaj. I, jao. Okej, ovdje nas čeka pakao sad, izgleda mi. Okej, ovaj, opa. Kočite ovdje. Ajde. Opa. Čekaj, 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 polako bre. Čekaj, ajmo peške, peške ćemo, peške ćemo, peške ćemo, ljudi. Ajmo, samo nemoj da izginete, molim vas. Evo da izginete, peške ćemo mi ovo da završimo. Za čas. Čekaj bre. Mora da krademo motore. Da, motore da bi u sljedeću ovdje ovaj, vozili one motore, opa. Okej, okej, zaklon, zaklon. Ne, ne rašuj, ne rašuj. Nemoj da rašujete tako, je. Opa, kako sam ga pogodio? Okej, menja šaržer, bravo. To je to. Ima još jedan. Opa, mrta si, to je to. E, pa motori su ovde. Brate mili, kako malo metko imamo ovaj AK. Okej, moram da idemo ovamo. O bre, desi, šta se dereš? Ko vozi ovo? Gleda Ajkula, on kolima! Mi peške o kolima. Ajmo, trčimo, trčimo, trčimo. Tako, tamo skinemo malo kile. Ajde idemo, trebamo samo motore ove da uzimo i ja. E, a to su ovi motori koji će nam trebati u posljednjoj misiji da bi skakali. Okej, ovo je tamo mrtav. Brate, koliko malo metko mi daju u ovaj kalaš. Okej, ubio sam ih, ubio sam ih. O, ovdje ima još jedan, evo ga. Ne hećeš bre, hehehe. Beži, on će eksplodirat sad ovaj auto. Bežite od njega, bežite od njega. O, brate, gdje su ovi motori više? Ili je... Opa. Evo su ovdje. Nećeš bre... Jaj, brate mili, kako slabo daju ovo... Brate mili, gle ovo. E, a ovaj AK bi se mogu sviđa. Gle kako sam ga farbao ekstra. Mogu mi sviđa. Okej, evo su, evo su. Vrtav. Okej, ajmo, ajmo. I jo, zašto? I jo, crveni mi HP, ne znam zašto. Aha, umorio sam se, okej. Jaj, eno su motori, eno su motori! Jaj, čekajte mene ljudi, ja sam se umorio! A da, dali ste mi ovaj motor što je oboren, hvala vam puno! Ajmo! Opa! Eha, ovdje ne uključujem ja turbo, neka, neka! U stvari, a ne mogu, ne uključujem. Okej. R, fokus, ma šta će mi fokus? Ajde, ajde, vozite bre! Stali. Ajde, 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 vozi, vozi, vozi samo. Samo vozite. Okej. Oho, brate bili, ali je zajebano, ovdje se vozi. Okej. Ej, jaj, brate, jao. Koja ludnica je. Idemo. Okej, gdje sad? Opa. Opa, gotovi su, gotovi su. Šta radi ovaj motor sa raketama, e? Okej, no samo, opa, prateća raketa. Okej, ajmo, opa, imamo helikopter. Ja ću ga skinem sad. Ne, begaj. Opa! Ajmo da letimo, ljudi, hoćemo da letimo, ej! Ajmo! Leti! Opa! Idemo, oho, ja jedini letim, bre, ajde bre, letite! A ja ću ovako da letim, ja ću ovako brže da stignem. Preskačem ove neprijatelje. Evo me na krovu gore, ej. Na krovu sam! Sorry, nisam još, evo sad ću padnem, neću. E, zamisli poginem sad odavde. Ovi na aerodroma tišli! Opa, evo me! Čekajte me ljudi! Opa, pa moraju oni me tamo da čekaju. Ne mogu oni bez mene.
tvoj vjernik. Ajde, ajde, evo me, stižem iz vazduha. To je to, okej, ulazim u avion, ej. Sad tu uđeš i to je to. Opa! To je to, brate, i sljedeća emisija je u avionu, brate. To je to. Okej, to je to, a? Jeste, mislim. Mission passed. Jel' tako? Tako je! I posljednje iz sljedeći misije jeste sada iz aviona skačemo. Ovo će biti sljedeća brutalna misija. Tako da idemo odmah na sljedeću misiju. Okej, 13.700 smo sada dobili. Tako da odmah sada iz sljedeći idemo na sljedeću misiju. Ovo je posljednja misija. Tako da idemo sada na tu posljednju da vidimo što svi kažu da je jedna od najjačih misija. Baš ću sada vidjeti da li je jedna od najboljih misija. Možda će Rockstar da izbaci još neke nove misije. Ko zna, kod sljedeći neki update, neki sitan update, možete ubaciti neke nove misije. Ako ubaci, bit će ekstra. Onda ćemo naravno i te nove misije da snimamo. Evo i seroci, posljednja misija spremna je. Ade Ratke host, on ima ovu posljednju misiju otključanu. Ja nemam, nažalost. Tako da, evo je posljednja misija. O, evo ga. Ijaj, pazi avion, brate. Ijaj, mi smo sada unutra, najvjerojatnije. Da, ijaj. Ovo će biti ludo, ljudi. Okej, za 20. Okej, morat izlećemo, ajde. Opa! Opa! Čoveče! Lado smo ispali iz aviona, brati. Gle ovo što ima dobro odela, e. Sviđa mi se odela. E, jao! Gle, helikopter, moramo pucamo. Moramo pucamo helikoptere, ljudi. I me zebavaš? E, jao! Pazimo, pazimo. Brat, gdje su i helikopteri? A, evo su ispod nas, evo su ispod nas. Okej, slećem dole. Brate, što je dobro ovo, e. Ho ho! Ode samo pučeš. Opa! Oooo! Ijao, gledaj koliko ih ima ovde! Ijao! Brate bili! Okej. Brate bili! Ijao, gledaj šta radimo sada ovde! Okej. Opa, sreća što imamo ove rakete! Ne, bekaj. Oooo. A smo ih pobjeli, čekaj, imamo helikopter iza. Kako su dobra ova dela, sviđaju mi se. Sa ovim, sa ovom maskom. Okej, čekaj, imamo vozilo ovde, evo ga. Opa, gotove. To je to, još heliš, još heliš. Evo ga, ovo je moj heliš. A, brate, gledaj kako pucao ovo, okej. To je to, brate. Hahaha, smo ih pobili za čas, brate. Moramo da idemo ovamo do kamiona, neki kamion da uništimo, a? Ajmo, letimo do tamo. Dobre. Ne! Pašću u vodu! Ne! Pao sam u vodu. Jaj, ovo nije htjelo da leti, Okej, evo mi ga motor ovde. Opa, evo sam. Okej, evo puca helikopter, oni tamo. Onaj helikopter je mrtav. Okej, stižem. Čekajte, nemoj da uništavate to, ste uništili to? Kako je dobro, brate, gađati iz visa, Bravo, opa! Begaj! Opa, spušte ga. Aaaa, tu si, Ratke, a? Idemo! Okej, sad moram, ovi su inače uništili onaj kamion, i serovci, i sada... Moramo da idemo do naše, odemo do naše baze tamo. Okej. Ajmo, opala. Okej, moram, opa. Koga sam ja pukao tamo. Okej, op. Treći, okej, spuštaj, to je to. Idemo, sad ovdje turbo. Ajmo, opa. Evo ga i Ratke. Okej. A, joj, brate, promašio sam ih. Okej, evo su. To je to. A, brate, li pogađam, Opa, kako je dobro ovo, Tamar, kad je eksplodirao, ja sam uzleteo. Opa, idemo dole. Opa! Fenomenalno, brate. I joj, evo ga, kako sam došao. Joj, ja udari ovog. Okej, evo ga. Uspešno, pređene su sve misije. Bravo momci, prešli smo sve misije. Okej, 9780 smo dobili za ovo, ovo je stvarno bila dobra misija. Skakanje iz aviona,
sa ovim motorima. Dakle, i sjedoci, to je bilo to, eto, skakali smo iz aviona s onim letećim motorima, dole kad smo pali čekali nas gomila neprijatelja, pobili smo ih, Aikula i Filip su otišli da unište onaj kamion, onaj veliki, što je trebalo uništiti, ja nisam stigao do njega, oni su prvi stigli pa su ga uništili, tako da, nadam se da, vam se, da ste uživali u ovim misijama, tako da, ako želite još nešto snimati ovog GTA 5 s ovim novim DLC-om, pišite mi dole obavezno, pošto smo misije sve prešli, tako da, eto, to je bilo to, a mi se vidimo i sljedeći u sljedećem gameplayu, a do tada jedan veliki, veliki pozdrav!